Dobro veče. Pozdravljam vas. Zadovoljstvo mi je da budem sa vama ovde i da zajedno tragamo za odgovor na pitanje šta mi to možemo učiniti, kako razmišljati, šta piti i jesti, da bi ono naše srce u najlepšem smislu i najtoplijem smislu moglo bolje raditi. Pozvaćemo u goste jednog pametnog čoveka. Kažu da je bio najpametniji. Koliko je bolje teći mudrost nego zlato. I teći razum koliko je ljepše nego teći srebro. Solomon, 960 godina pre Hrista, živeo i napisao bisere mudrosti. A savremena psihologija i nauka potvrđuju ono što je on rekao. Najveći izraz emocionalne inteligencije jeste spremnost jedne osobe da nešto novo, da uvek novo uči. Da uvek uči da stiče znanja. Iako ima 15 godina, iako ima 75 godina, to je uvek znak emocionalne inteligencije. I ne samo da uči nešto novo, nego i to novo što nauči da se trudi da ugradi u svoj svakodnevni život. Da saobrazi svoj život prema novim stvarima koje je naučio. I mene raduje kada vidim emocionalno inteligentne osobe pred sobom. To je lepo. To mi je inspiracija. Kažu da je emocionalna inteligencija mnogo važnija i bitnija za uspeh u životu nego ona akademska IQ ili IQ, kako zovu, inteligencija. Emocionalna inteligencija je mnogo bitnija i važnija za uspeh u životu i evo, ja verujem da će i ovo predavanje prvo meni pomaže, da ga pripremam, verujem i da će vama koristiti da saznamo kako lepše, zdravije i srećnije da živimo. A Solomon, on uvek udara u metu, uvek udara u cilj. Svrh svega što se čuva. Čoveče, čuvaj srce svoje, jer iz njega izlazi život. I kad posmatramo ljude oko nas, pa možda i sebe, vidimo da ljudi paze na mnoge predmete, stvari u svom životu. Brinu se oko toga. Nerviraju se ako dođe do povrede ili oštećenja nečega. Ali više od svega što se pazi i čuva u mom životu, Solomon kaže i u vašem životu, treba da bude briga oko srca. Ali kad kažemo reč srce, tu sad počinje da bude malo nekih možda zabuna. Reč srce budi različite asocijacije i slike. Znači, čujemo reč srce, različita značenja, različiti ljudi daju ovom istom pojmu reči. Sad zamislite mlade osobe, zaljubljene do ušiju, pa još planiraju, završili veritbu, pa planiraju brak, pa govore o svadbi i to sve. Kad oni čuju reč srce, na čega pomisle? Pa misle na svoju dragu ili na svog dragog, voljenu osobu. A onda, kada se pojavi ono malo dete, pa kad se počne upotrebljavati reč srce, na koga se misli? Pa misli se na to milo i drago dete. I to nije kraj. Kad oni medicinari, lekari, farmaceuti i drugo medicinsko osoblje, kad čuje ili izgovori reč srce, a pogotovo internista, tu nema nikakve lirike, romantike, tu se misli na onaj organ koji se nalazi u sredini naših grudi, možemo reći i u sredini našeg tela. Ali pojam srce se upotrebljava u poeziji, u književnosti, pa i u onoj staroj, dobroj knjizi, prepunoj mudrih recepata. Međutim, šta se desilo? Neka prašina je pala na tu knjigu ili pak čak nema ni mesta u policama našim za tu knjigu. Stara, dobra knjiga,
je zaboravljena, pa zato imamo mnoštvo savremenih problema. Na sve strane. U svim sferama života. Kada Biblija spominje reč srce, pa i književnost i filozofija, na čega se misli? Evo jedna misao, biblijska, solomunska. U srce svoje zatvorio sam reč tvoju. Zaključio sam reč tvoju. Gde se zaključava i pamti? Pa znači memorativni centri. Centar za memoriju očito pripada regiji koju Biblija naziva srce. Kaže, u srce svoje zatvorio sam reč svoju da ne zaboravim i da ne bi grešio. Pa i sama reč, srpska reč srce, potiče od reči središte, sredina, usred srede. To znači da to srce o kojem bi ja večeras govorio nije ono srce u središtu grudi, nego ono srce koje se nalazi u našem mozgu ili u našoj duši. Šta je središte našeg mozga? Pa srednji mozak. Srednji mozak se naziva limbički sistem i u tom limbičkom sistemu nalaze se određene strukture poput amigdale, talamus, hipotalamus, hipokampus i još neke druge strukture. I sve te strukture imaju učešća u osjećajima, osjećanjima, motivima i tome slično. U jevrejskom rečniku reč srce ili lev takođe govori da je to centar naše ličnosti i ono što nas pokreće. Odnosno, emocije sigurno pripadaju tom srcu o kome se govori i u filozofiji, i u književnosti, i u religiji. Pogledajte ovu finu definiciju. Osjećanja predstavljaju temelj, bazu komuniciranja. Bez osjećanja nema prave, mi ne možemo govoriti o komunikaciji ako nema osjećanja, zar ne? Taj nečujni dijalog o osjećanjima podloga je na kojoj se grade svi ostali susreti. I skriveni je cilj svake interakcije, odnosno svakog ljudskog odnosa. I taj skriveni dijalog upravo je ono što najviše utiče i najviše govori i donosi ili unosi u komunikaciju. Kažu da negde oko 80% uspešnosti ili uticaja na komunikaciju imaju ne reči, ne verbalna poruka, već neverbalna poruka. Odnosno, emocije koje su utkane u tu neverbalnu poruku. I toga mi nismo svesni. Zašto je to tako? Pa evo, ajde malo da pričamo opušteno, atmosfera nam je lepa, fina. Sad zamislite malo dete od 5 meseci. Osjećaji, osjećanja se razvijaju. Da li dete razume verbalne poruke svoje majke? Pa ne razume. Ono posmatra ekspresiju lica, znači lice, oči, boja glasa. To je ono, znači dete ume da čita emocije koje se neverbalne poruke. To je i tu stvar, znači to je baza i osnova i to je prvo što te nauči. A onda tek uči verbalno. I vi znate kako neki put izgleda. Kad kažemo detetu joj, zadavit ću te, ono trči ti u zagrljaj, tako? A iste te reči, ako kažeš drugačijim tonom, onda dete će se skloniti. Znači, suština je emocija koja prati tu komunikaciju. I to je ono na šta se obraća najveća pažnja. I pazite, uspešno socijalno inteligentne osobe i emocionalno inteligentne osobe su sposobne da čitaju diskretne emotivne signale i da se prema njima onda prilagođavaju. Žene su tu, ja mislim, malo sposobnije nego mi muškarci. Tako ja bar imam utisak. Nije čudo, zato je dete malo metnuto u čije ruke.
Pa neće u naše baš muške ruke ono dete od 3,5 ili 4,5 kile staviti se, niti znamo da pričamo, tu bi bila trofija mnogih centara i tako. Mi dolazimo kasnije tek, postajemo bitni i važni. No, evo, to je priča o ljudskom srcu. Odakle izviru naše emocije, a reč emocio znači motor, pokretač prema napred. Emocije su pokretači, razlozi zašto mi nešto činimo i motivi zašto to činimo. Kada posmatramo ovako stanje u svetu, zdravstveno pa i u Srbiji, mi kažemo da su glavni zdravstveni problemi danas problemi kardiovaskularnog sistema, kardiovaskularnih bolesti. Znači, ljudi danas pate i umiru pre vremena zbog kardiovaskularnih bolesti. Oko 60% ljudi umire. Ali kad uzmemo sada još jednu ili priču o srcu spustimo ili pomerimo na onaj nivo o kome sam malo pre u uvodu govorio, mi počinjemo da shvatimo da je i ovo drugo srce koje se nalazi u našoj duši, da je ono problematično i da ono traži dijagnostiku. Skener, magnet, treba ga skenirati, jer ume da bude prevarno. Znate, dođeš kod lekara, kažeš, boli me srce, tu nešto u grudima, doktor te pogleda, pipne sve to, pa kaže, lepo si obučen, kaže, dobro, ništa ti ne fali. Šta mora da se radi? Mora dubinski pregled i dubinska analiza da se uradi, detaljnija, da bi se videlo da li to srce zaista radi dobro ili ne. Isto tako, površni pogled na to unutrašnje srce može da nas zabuni. Zato Sokrat kaže, srce i život koji nisu duboko ispitani, bit će promašeni. Životi, ljudi koji nisu samo ispitivali se, bit će promašeni. Mada često bežimo od samoispitivanja, jer samoispitivanje može da bude bolno i da nas malo razočara i tome slično. Da se malo razočaramo u sebe. Ali dobro, to je neka druga priča. Meni ljudi dolaze kod mene, ja već 40 i jedno 2 godine, 42, možda i više, sam doktor i dolaze kod mene ljudi već koliko puta i kažu, doktor, evo, bolestan sam, ne pušim, ne pijem, pazim na ishranu, pa eto, i krećem se i tome slično. Otkuda sam dobio neku tešku bolest? Moj komentar jeste, pa, u toj svojoj brizi o telu zaboravimo brigu o našoj duši i o našem srcu o kome sada govorimo. Briga o našem zdravlju podrazumeva ne samo brigu o našem telu, nego i brigu o našim emocijama. Mi se čuvamo toksina, prljavštine, ali ne samo toksini koji se nalaze u hrani ili u vazduhu. Postoje i toksične emocije koje su podjednako opasne za naše zdravlje kao pušenje, hiperlipoproteinemija, odnosno povišeni lipidi u slučaju srčanih bolesti. Ljudi koji su izloženi dugim periodima tuge, depresije, pesimizma, neprestanoj napetosti, grču nekom, nezadovoljstvu, brigi, strahu, anksioznosti, cinizmu, sumnjama, dvostruko su podložniji bolestima, i to telesnim bolestima, pre svega kardiovaskularnim, poremećajima imuniteta, astmi, artritisu, glavoboljama, ulkusu. Između uma i tela postoji veoma uska veza. Ako je boluje telo ili ako boluje naša duša i emocije, odmah se i druga strana poremeti. Stanje uma u mnogo većoj meri utiče na zdravlje nego što mi to možemo zamisliti. Čim se pojavi neka misao, odmah počinje ta nematerijalna misao da se upakuje i pretvara u čega? U neki neurotransmiter. A taj neurotransmiter više nije nematerijalna stvar, nego hemijsko jedinjenje koje mi možemo meriti. I tu nije kraj. To hemijsko jedinjenje onda gađa, udara i utiče na naše srce, bubrege, stomak, glavu i tome slično.
Mnoge bolesti od kojih ljudi pate, ishod su duševne patnje. Bol, zabrinutost, nezadovoljstvo, griža savesti, nepoverenje. Sve to teži da slomi životnu snagu, dovede do bolesti, prevremenog starenja i prevremenog umiranja. Ovo je jedan duhovni pisac, nadovezuje se ili uklapa se u priču koju je akademik Vladeta Jerotić smestio, odnosno tekst koji je smestio u svoju knjigu. Zato Solomon kaže, i kad govori o srcu, on pre svega misli upravo ovo o čemu smo mi pričali. Čuvajte to vaše srce, ta vaša osjećanja, osjećaje, ono što pamtite, jer to će odlučiti šta ćete činiti i koliko ćete dugo živeti. Kada govorimo o tim negativnim, o toksičnim emocijama, tuga, hronična tuga i depresija, ljutnja i gnev, brige i strah, anksioznost, zavist i ljubomora, nepoznavanje životnog smisla. To je ono što pravi problem srcu o kome mi večeras govorimo. Danas, to je žene, danas u savremenom svetu najčešći zdravstveni problem su anksioznost i depresija. Kod muškaraca su kardiovaskularne bolesti, ovde je priča o anksioznosti i depresiji. Više nije ništa neobično da devojčica od 16-17 godina pije antidepresive. Pazite, interesantan detalj. Kad god imamo depresiju, izvadimo vitamin D, on je u velikom deficitu. To je informacija broj 1. Informacija broj 2. Što se ide više prema severnom polu, sve više depresije. Što to znači? Sunca, nema sunca. Mi danas smo pobegli od sunčeve svetlosti, dnevne svetlosti i tome slično. Puno uzroka i mnoštvo neželjenih negativnih faktora se nalazi u našem današnjem savremenom stilu života zbog kojih imamo probleme u emociji. Nije samo stvar misli, nije samo stvar neke sudbine, ne znam ni ja šta, okolnosti, stvar je i dobrim velikim delom u životnom stilu. Postoji sezonski afektivni poremećaj. Šta je to? Pa to je ono kad dođe novembar mesec, magloviti dani, mi postajemo neraspoloženi, ne ustaje nam se iz kreveta, bez neke emotivne i mentalne energije, postajemo mrzovoljni, pomalo melanholični, pa i lako depresivni. To se zove stanje sezonski afektivni poremećaj. Taj sezonski afektivni poremećaj, pa čak i anksioznost i depresija mogu se tretirati i, kako kažem, amortizovati na jedan dosta jednostavan način, bez nekih velikih i teških lekova. Znači, zavist je jedna od negativnih emocija. Samo ću spomenuti kako zavist deluje, opet koga drugog nego našeg glavnog gosta Solomuna, cara u Izraelju, koji kaže da je zavist trulež u kostima. To je problem. Kaže, a ko će odoleti zavisti? I još jedna veličanstvena misao, slušajte ovo, ko od vas nije iskusio ovo? Ja sad, teško je, u smislu da nas, kaže, jer vidjeh svaki trud i svako dobro delo, znači čovjek se trudi, uradi nešto dobro, je tako? Uči dobro, šta kažu? Štreber, tako? Ne kažu vredan je, nego štreber. Uradi nešto dobro pedanto, pravi se važan, pametan. Tako? Kaže, nešto uradi kako treba, kaže, videh svaki trud i svako dobro delo, da od njega biva zavist čoveku od bližnjega njegova. To je samo malo, ću vas zagolicati, jer u sledećim predavanjima ću govoriti zašto nastaje zavist. Koje greške ljudi čine, pa im se javlja zavist. Pazite, zavist je nešto što je utkano u našu ljudsku prirodu, pa je nas je bilo 4 dece, i sad tu da ima više dece, tu uvek počinje ljubomora, zavist da se ispoljavaju, pa onda to treba peglati, pa nije to tako lako, znači, ali vremenom, kao kažem, to može da se dotera. I ja sam zahvalan Bogu što
znači što sam imao stariju sestru, pa imam mlađu sestru, pa imam starijeg brata. Puno stvari se tu nauči. Kaže, ko gaji zavist, to je trulež u kostima. Pazite, strašna reč. Ljubomora je takođe negativna emocija i vidjet ćemo, obično ljudi brkaju zavist i ljubomoru. Ono o čemu ću pričati malo više i detaljnije, to je ljutnji i gnevu. Idemo, ljutnja je emocija koja nam signalizira da se osjećamo ugroženo, nepoštovano. Ako je ne kontrolišemo, tu ljutnju, ona postaje sila koja nas razara. Njena pojava nije opasna ili nije sama po sebi, ne predstavlja velik problem kad se pojavi. Ali ako je ne kontrolišemo i gajimo, onda će se pojaviti problem. Ljutnja je prirodna reakcija čoveka. Jedan pokretač odbrane, snage i samopoštovanja. Ali kada postane hronična, potiskivana ili eksplozivna, pretvara se u toksičnu emociju koja narušava zdravlje i tela i uma. I sad razlika između ljutnje i gnjeva. Ljutnja je signal da nešto nije u redu. A gnev je kad taj signal postane eksplozija. U srpskom jeziku ljutnja se doživljava kao vrelo, ljuto. Znate da u engleskom jeziku toplo, kada je nešto vruće, oni kažu hot, tako? Pa i u srpskom jeziku ljutna paprika, znači nešto što je vrelo, a gnev nije vrlina, gnev je plamen koji bukti. Gnev u sebi nosi i moralnu, duhovnu, grešnu dimenziju. Ovdje ima fiziološke razlike. Ljutnja je obično kraća i prolazna, gnev je duži i eruptivniji, umerenija je, ovde je ekstremna, znači ili beži ili se bori sa tom osobom, adrenalin je povišen, ali ovde je ekstremno i adrenalin i kortizol povišen, svest i samokontrola je kod ljutnje još postoji, kod besa ili gneva nema kontrole i razum se isključio. Uticaj na zdravlje, raste pritisak, ovdje imamo i hipertenziju, aritmije, iscrpljenost, spazam, stezanje krvnih sudova i srca i mozga i nastanak i angine pectoris i srčanog infarkta i moždanog šloga. Patološki ishod može voditi ka promeni, može da nas podstakne da nešto promenimo kod sebe ili da pokušamo da objasnimo onima koji su oko nas da oni nešto promene, jer ljutnja nije usmerena na ličnost, nego na postupak, dok je mržnja usmerena na ličnost. Ljutnja će prestati kada prestane postupak, a mržnja će prestati kada ta osoba ne bude više živa. I zato Hristos kaže, ko mrzi bližnjega i brata svojeg ili drugog čoveka, on je krvnik, zločinac, a onaj koji se ljuti, to je nešto druga priča. Idemo da vidimo medicinski aspekti. Ovo postaje sad zanimljivo. Hronična ljutnja, odnosno sklonost ka ljutnji i gnev, su siguran put ka preranoj smrti. Ko hoće da što pre umre, nema problema, navali gnev, ljutnja. Neki kažu treba ispoljavati gnjev. Pa ne, postaje navika. A neefikasan je. Ovde fali malo slajd. Hronična ljutnja ili sklonost ka ljutnji i gnjevu su siguran put ka prevremenoj smrti. Ja sad to čitam, kad sam ja kupio tu Golemanovu, on je Nobelovu nagradu dobio, napisao tu knjigu Emocionalna inteligencija, pa ja ne znam koliko ima, sigurno jedno 12-13 godina, možda i više, 15. Ja to čitam i rekao, ovo stvarno, ovo mi je važno, jer ja kao internista bavim se i hipertenzijom i aritmijama i čirom na stomaku, želucu i tome slično. I onda to čitam i onda se setim stare, mudre knjige zdravstvenih medicinskih recepata. Šta kaže u toj knjizi?
zaista bezumnog ubija gnjev njegov ili ljutnja njegova. A ludoga usmrćuje srdnja, odnosno zavisi ljubomora kojoj se predaje. Šta je ovo? Mi smo čekali Golemana da nam kaže, pazite, druga polovina 20. veka. Čoveka posmatra kao mašinu. Nema tu duše, nema tu emocije, one nemaju veze sa tamo nekim točkovima, nogama, mada artritis, reumatoid kako je psihosomatska bolest, čir, ulcerozni kolitis, hipertenzija, to je mašina, mi to lečimo, a emocije i dušu to je nešto što nema veze sa ovim. Ali šta kaže? Knjiga o Jovu pisao je Mojsije oko 1500 godina pre Hrista. Onaj koji, kaže, bezumnog čoveka ubija gnjev, ne tuđ gnjev, nego čiji? Njegov sopstveni. I kad gaji srdnju zbog zavisti ili zbog ljubomore, ista stvar je. Ovde se govori o unutrašnjem razaranju. Ako se gnev, srdnja ne obuzava, postaje autodestruktivna sila. Onaj koji ne ume da kontroliše sebe, svoje emocije, on će uništiti i uništavati samoga sebe. Sklonost ka ljutnji i gnevu pogubna je kod većine kardiovaskularnih bolesti, pre svega hipertenzije, angine pektori, srčanog infarkta, poremećaja ritma. Ljutnja dovodi do porasta pulsa i krvnog pritiska i posebno je opasna u prva 2 sata. Znači, kad čovek postane ljut, pa ga obuzme gnev, ta prva 2 sata je opasno po njega. Opasno tu ume da bude i po okolinu, ali ako okolina se malo izmakne, onda on staje sam sa svojim problemom. Kažu, i do 5 puta veća sklonost je u trenucima gneva i ljutnje i kod onih koji podležu tome. Sad šta? Šta sad gnjev, ljutnja, šta ja imam sa time? To tamo neki drugi ljudi imaju problem. Ja? Kakvi? Da, Bog mi dao jednu dobru stvar i to je, kaže, poklon. S pacijentima stvarno imam strpljenja. I sad se ja malo hvalim, vreme je da malo opustim i pričam dugo. Znači, to i nikad se, i nemam običaj da se svađa. Ako hoće da sluša, sluša i, znači, radio sam ja i u hitnoj pomoći, i u domu zdravlja, i u bolnici, i to sve. Ja kažem svoje, ako hoće da sluša, u redu, ako ne, nisam to bio. Kad vozim auto ili kada iziđem iz ordinacije, iz bolnice, onda tu već umem da pokazujem ljudske osobine. Tako da, šta sad? Šta ovaj doktor nama priča ili kome on to govori? Šta kaže ovde? Svi se ljutimo. I umemo da budemo čak i malo besni. Pogotovo neki temperamenti su skloni tome. I to često, gotovo svakodnevno. Ta sklonost je utkana u našu prirodu. Ne treba da učimo da se ljutimo. Dete ne treba da uči da bude ljuto. Ne, ono to će samo. Moraš ga učiti nešto drugo, ali da se ljuti, ne. Emocionalna inteligencija ne znači ne osjećati ljutnju. Suština je znati kada se ljutiti, kako je izraziti, da ona postane energija, ali da postane poriv za promenu, a ne za naše unutrašnje razaranje. I kako je razmontirati, to je umeće. Evo sad ovde piše, opet uzimamo Bibliju, savet. Ako se gnjevite, šta kaže dalje? Nemojte grešiti. Kako to da razumemo? U originalu, grčkom jeziku, kaže ovako: ne dozvolimo da gnev preraste u destruktivnu reakciju. Nemojmo gubiti kontrolu. I ovde nam se kaže još nešto. Koliko dugo se ljutiti? Mislim da je to možda i suština. Znači, gnevite se, ili znam da ćete se gneviti, kaže Biblija, ali ako se već gnjevite, nemojte grešiti. To nemojte grešiti odnosi se i misli se pre svega na vremenski aspekt. Koliko nam se daje prostora,
Koliko meseci, šta mislite, imamo prava da se gnjevimo i ljutimo, pa onda da prekinemo? Koliko bi vi meseci sebi dali? Recept biblijski. Kaže, sunce neka ne zađe u gnjevu tvojemu. Ovaj stih nije samo, ili tekst, nije samo moralni savet. To je recept i uputstvo za očuvanje ličnog zdravlja i zdravlja članova naše porodice i onda šire društvene zajednice. Zašto da ne zađe sunce u gnevu? Ako zaspimo sa gnevom i ljutnjom, kakav će nam biti san? Prvi put da ćemo zaspati uopšte. Teško je, da? Sad paziš, ako je to mladi bračni par, pa ne znam da to funkcioniše. Ja to imam običaj i slušao sam i tako. Sad treba da odu u istu sobu. To je sad problem. Zajedno, ajde, ovom njemu se ne spava, ona će otići leći, ugasiti svetlo, leći na krevet, skroz na drugi kraj, okrene leđa vratima, da kad on ulazi, da ne mogu da ga gleda i tako. I sad poslije su vreme ulazi on i na drugi kraj. Ja kažem, toliko se udaljuju da bi malo fali da padnu dole sa kreveta. Leđa su okrenuta i šta? Uzdiše on, uzdiše ona. Tako? Niko da popusti. Ko će prvi popustiti? Hristos kaže, ako se ne povratite i ne budete kao mala deca, imaćete problema. I sada i u budućnosti. Zašto kaže kao mala deca? Deca zaborave, vrlo brzo opraštaju, vrlo brzo se odljute, tako? Mama ih istuče, što kaže, moj brat od tetke kaže, mama daj izudaraj me i ubij me već jedan puta pa idem da se igram. Dokle ćeš mi to, završi posao pa idemo da se igramo i posle to je to. Zato mudri ljudi uče da završavaju dan mirno, molitvom, zahvalnošću i oproštajem. To nije sentimentalnost, već neurobiologija zdravlja. Mudri ljudi uče da završavaju dan mirno, molitvom i zahvalnošću. Ranjavamo se, komuniciramo sa drugim ljudima. U toj komunikaciji bude sudara, povređivanja. Povredimo sebe, povredimo druge. Drugi nas povrede. I šta se dešava? U našoj duši postoje rane, inficirane, nezarasle, bolne, hoće da se zagnoje i da izazovu apses i septičko stanje naše duše. To su optužbe, uvrede, nepravde koje su nam drugi naneli. Naša oglučenost zbog toga. Psihijatar i plastični hirurg je pisao ove reči. Kaže, mozak se mora očistiti od tih sadržaja koji ga truju i prave mu ozbiljan problem. Kako da ga očistimo? Zeolit nam tu neće pomoći. Dobar je detoksicirajuće sredstvo, ni ugalj, ali ovde neće pomoći. Tu nam ne mogu pomoći ni lekari, a i tablete teško će nam pomoći. Internisti nikako. Ožiljci i rani moraju biti odsečeni i uklonjeni u potpunosti. Sad ja čitam psihijatar i plastični hirurg. Šta drugo hirurg nego da seče, da on bi samo nešto vadio, sekao, rezao i tome slično. I on kaže da je operativni zahvat jedino rešenje. On kaže, mora se vršiti operacija. Pazi, operacija na mozgu je nezgodna, ali u ljudskoj duši da vadi ožiljke, urede, ne znam kako to on mislio. S kojim skalperom će on to vršiti? S kojim instrumentom? Opraštanje je skalpel koji čisti našu dušu od tih rana i ožiljaka koje hoće da naprave sepsu i da potpuno unište ono što je najvrednije u našem biću, a to je ono srce koje Solomon kaže čuvajmo ga i čistimo ga. Opraštanje je istinsko, iskreno i potpuno. To jest treba da bude istinsko, iskreno i potpuno.
ali i zaboravljeno. To je taj skalpel kojim se može očistiti taj, slikovito rečeno, gnoj iz duše i ti ožiljci koji nam prave problema. I sad slušajte ovo. Opraštanje bi trebalo da se zaboravi baš kao i nepravda koja je oproštena. Opraštanje koga se čovek seća i drži i obnavlja ga i kaže, ja sam tebi oprostio i to ponavljamo. Pazite, to nije, to je kao da, to je stalno vađenje nekog čeka koji nismo pokidali i bacili u smeće dužničkog čeka, nego mašemo stalno pred tom osobom. Šta to u suštini znači oprostiti? Šta je prototip, šema, model opraštanja? Znači, i da primimo oproštaj od Svevišnjega, da primimo oproštaj kad nam drugi traže, da prihvatimo i tome. To su jako bitne, mislim da te metode i te principe to treba znati. U detinjstvu, pa kroz život to treba znati. Šta kaže psihologija? Oprost ne znači odobravanje, nego oslobođenje od tereta koji nas sputava. Kao da skinemo sa sebe onu kuglu koju teglimo. Studije sa Stanforda pokazuju da ljudi koji su naučili da oproste imaju niži krvni pritisak, bolje spavanju, imaju manje upalnih markera i manje imaju problema sa zapalenjima, posebno autoimunim inflamacijama. Oprost, zahvalnost i saosjećanje nisu samo moralne vrline, to predstavlja telesnu, biološku terapiju. Oprost nije slabost, to je najdublji oblik emocionalne zrelosti. Zamislite ovo. Daniel Goleman. Najdublji oblik emocionalne zrelosti. I evo idemo na model. Šta znači oprostiti i kako treba oprostiti? Ko je Bog kao ti, kaže jedan pisac Biblije, koji prašta bezakonja i prolazi prijestupe. Ne drži do vijeka gnjeva svojega, jer mu je milija milost. Opet će se smilovati na nas. Što znači opet? Pa koliko puta? Pa kaže opet. To znači ne jedan put pa nikad više, nego opet će se smilovati na nas. Pogazit će naša bezakonja. I ova ključna misao meni, najvelična, bacit će u dubine morske sve grehe naše. Nema više da se vidi, niko to ne zna. To kad hoće nešto da sakriješ, baciš u dubinu morsku i gotovo je. Niko to više ne nalazi. Niti vidi, niti spominje. Niti isplivava na površinu. To je hronična zabrinutost i anksioznost. Uzet ću samo neke segmente, jer ovo je isto široka priča. Pa ajde prvo da vidimo u čemu je razlika između zabrinutosti i anksioznosti. Zabrinutost je kao mentalno planiranje pod tenzijom. Znači, mentalno planiranje, ali ne ono da svi ručkamo opušteno, nego ugrču smo u tenziji. Osoba razmišlja o budućnosti, ali još uvek zadržava sposobnost da razlikuje realno od zamišljenog u odnosu na anksioznost. Znači, razmišlja o budućnosti, ali ima još realni pogled na budućnost. Kod anksioznosti je emocionalna oluja bez jasnog cilja i bez jasnog centra. Osoba osjeća strah, napetost, čak i paniku. Ali ne zato što tačno zna zašto. Ne zna zašto, ali reaguje telo tako kao da je opasnost upravo pred njim i da ga je teška opasnost našla. Osoba misli da ima infarkt, da ima gušenje, da ima tumor u mozgu, da će ga neko napasti i tome slično. Briga je u glavi, a anksioznost je požar ili patnja koja se iz glave prelila snažno i moćno u telo. Pa sad ovdje ima neurofiziologije, mislim da to vas baš puno ne zanima, ali kratko ću. Kod zabrinutosti moždani korteks, frontalni režen radi. Kod anksioznosti amigdala je glavna, centar za paniku. Šta je cilj kod terapije, kod hronične zabrinutosti i kod anksioznosti? Pa umiriti,
Znači, smiriti nervni sistem. To je jedna stvar. Nadbubrežnu žlezu takođe malo dovesti u red, da onaj kortizol i adrenalin da ne špricaju i da ne prave lupanje srca, hipertenziju ili tako. I šta još? Uskladiti, dovesti u red, u sklad moždane hormone, odnosno neurotransmitere, gamma-aminobuternu kiselinu koja deluje umirujuće, serotonin koji deluje opušteno i dopamin koji nam stvara neko realnost i zadovoljstvo. Kada govorimo o cilju terapije, ja neću da idem u medikamentozu terapiju, znači niti je to. Ja uvek, spomenut ću nešto od biljaka koje mogu pomoći. Znači, prva biljka koja je kod mene, kod anksioznosti ili sklonosti za anksioznost, to mi je valerijana. Smanjuje anksioznost, opušta mozak i mišiće koji su u grču i napetosti, uspavljuje, što je jako bitno, jer onaj ko je anksiozan ne može da se opusti, ne može da zaspi. Znači, ona nas gura u san i ublažava stres i da ne reagujemo na te neke stresne stvari i stresogene faktore, da ne reagujemo burno. Valerijana. Ima u kapi, ima čaj, ima tablete. Ima jedan mali problem valerijana. Znate koji? Jak miris ima, ja ne mogu baš da pijem čaj od toga, zato sam na slajd stavio nešto što mi je mnogo lepše i milije, a to je matičnjak ili melisa ili lemon balm, kako zovu Englezi. Ona liči, miris je i ukus nane, malo je jača i ima slične efekte kao i valerijana. Znači, uzmemo, ja to dajem i kod pacijenata koji imaju grčeve u stomaku, koji imaju iritabilni kolon, matičnjak, nana, valerijana i kamilica. Tako lepo deluju. Smiruju inflamaciju, upalu kolona, a onaj iritabilni ili spastički kolon, tako spazam, opusti. A deluje i centralno. To su čajevi. Jedan mineral, čuveni magnezijum, glicinat, je posebno interesantan, da se uzme uveče, on isto opušta grčeve mišića i deluje relaksirajuće. I evo, juče sam vam predstavljao bakopu, sad vam predstavljam ašvagandu. Ajde da vidimo šta radi ašvaganda. Snižava kortizol koji je kod anksioznosti i panike visok. Povećava lučenje gamma-aminobuterne kiseline, GABA i serotonina, koji će delovati opuštajuće. Smanjuju anksioznost i napetost. Poboljšava kvalitet sna, posebno kod osoba koje ne mogu da zaspe zbog stresa ili zbog anksioznosti. Ašvaganda jača energiju i vitalnost, bez stimulacije. Kofein kod anksioznosti ne ide. Kafa se ne treba upotrebljavati kod anksioznosti jer stvara anksioznost i još veću napetost. Podiže i pritisak, i aritmije, i čir, i čini nas, kao kažem, da se osjećamo još lošije. Ašvaganda obnavlja nadbubrežnu žlezu, koja je iscrpljena zbog stresa i anksioznosti. Deluje blagotvorno na štitastu žlezu, na imunološki sistem. Doza je 300 do 600 mg, zavisnosti od telesne težine, visine i težine problema. Vreme uzimanja ujutru ili oko podne. Ako osoba ima još neke druge, ali ovako, ovo je za ovako najjednostavnije i blaže oblike, kada se uzme i još jedan malo jednostavniji pogled, klinički, radovi su dokazali da pomaže anksioznost, hroničan stres, nesanice, razdražljivost, umor, mentalni umor kad se uzme ujutru, kod smanjenog libida, deluje i na ovarijum i na testis, kod hormonskog disbalansa. Ašvaganda ne sedira, ne uspavljuje nas. Ona nas gura ili stavlja u ravnotežu, u balans. Smiri napetost, a istovremeno nas učini izdržljivima i jačim. To je šta možemo popiti, koji čaj ili koje kapi, a da vidimo još jedno saznanje nam treba kod hronične zabrinutosti.
Brige sutrašnjeg dana, zabrinutost zbog nekog događaja iz budućnosti, kaže da oko 40% te zabrinutosti se odnose na događaje budućnosti. Briga zbog događaja iz prošlosti 30%. Znači, zbog onoga što će se desiti možda, ali briga pravi opterećenje, 40, ono je 30, šta tu fali? Nema sadašnjosti, tako. Nepotrebne brige o zdravlju, to se nekad govorilo hipohondrijaza, brige o beznačajnim stvarima 10%, ali umemo da brinemo o beznačajnim stvarima. Jako. Čak se ljutimo na druge, kako on, ili da kažem, ona može da se ne brine. I nerviramo se, besni što ova osoba opuštena, mi tako brinemo se, i tako. Ostale brige 4%. Dakle, kad saberemo nepotrebne brige o događajima iz prošlosti, o događajima u budućnosti, o zdravlju i tako sve to, nepotrebne brige o zdravlju, realne brige sa kojima treba da se bavimo i kod čega treba da razmišljamo i da ih razrešimo racionalno, otpada 4%. I opet idemo lek za dijagnozu koja glasi kako? Briga budućnosti. Briga sutrašnjih dana. To je dijagnoza, stara, neprevaziđena Hristova mudrost i terapijska stvar. Ne brinite se, dakle, za sutra. Jer sutra brinuće se za se. Dosta je svakom danu zla svojega. To je moćna misao. Ona ne podrazumeva ravnodušnost i lenjost, nego pre svega da u časovima ili krize i to sve, da se ne brinemo šta ćemo jesti, šta ćemo piti, u čega ćemo se obući. Kaže, pogledajte na ptice nebeske, kako ne seju, niti žanju, ni sabiraju u žitnice. Pa Otac vaš nebeski hrani ih. Te ptice su stvorene zbog vas, pa kad Bog o njima vodi brigu, kako neće voditi brigu o vama? Ja sam zahvalan Bogu što mene majka to moja naučila. Bio sam u situacijama kada izgledalo da neće biti da se jede, sad neću vam, to je posebna priča, možda neko drugo iskustvo, znači nemaš da jedeš, dobiješ mesečno 16 kila, na kazan ne mogu da idem, 16 kila mesec dana, pa sad ti jedi to 16 dana, pa ćeš videti. I tako. Hoću kažem, ima jedna druga misao, isto, David je napisao, kaže, bio sam mlad i ostario sam. Nisam vidio čoveka koji se boji Boga i poštuje Boga i njegove principe, a da prosi hleb i njegova deca da prose hleb. I to je istina. Ja sam odrastao u porodici gde nas je bilo 4 dece, gde kad neko bolesan dobije jednu naranđu, pa ako je to bio moj stariji brat ili sestra, onda su oni to delili sa mnom i sa mojom mlađom sestrom. Ako smo mi bili, onda smo mi to sami pojeli, ili ne znam ja kako, ali delilo se, imalo se. Znači nismo imali, ali Bog, hvala Bogu, danas niko od nas nije, ni mi, ni naša deca nismo ugroženi. I to je velika stvar i vere i, kako kažem, tih saveta koji su utkani u nas. Poverenje u Svevišnjega. Izvlači otrov iz svakog jada. Oduzima žauku svakom gubitku i gasi plamen svakoga bola. Srpska reč vera je fantastična reč. Potiče od glagola verati se. Moja majkica je meni govorila, baka, Dragane, nemoj da se vereš na taj čardak, pašćeš i razbićeš se. Ili na to drvo. Šta znači verati se? To nije ići ravno ili dole. To znači penjati se gore. Vera nas spaja. To je novac kojim ja kupujem Božji blagoslov. Znači, odem u apoteku, treba mi lek, znači moram imati recept ili novac. To je sredstvo. Ne možeš dobiti to. Ni hleb, moraš da platiš. Mi kupujemo Božji blagoslov kako? Pa verom.
Zašto nije veličanstveno? Vera deluje terapijski. Šta kaže Daniel Goleman? Odnosno, on je to stavio u knjigu, ali on je to koristio razne istraživanja. Kaže, ako ste religiozni, molitva je delotvorna kod svih neraspoloženja, posebno u slučaju zabrinutosti i anksioznosti, tuge i depresije. To su pokazali istraživanja. Molitva je delotvorna. Ne samo da se ja molim za sebe. Mi ne znamo kako, kad se neko moli, za osoba za koju su se drugi molili, brže ozdravlja. Kako? Pojma nema. Ali nauka sve više i više otkriva nam neke do nedavno nepoznate mehanizme. Znate, kako mi hvatamo mrežu, Wi-Fi, tako? Mobilni telefon se priključi na nešto. Mozak ima sposobnost da se umreži sa drugim mozgom i da prima poruke, signale i tome slično. Molitva je otvaranje srca Bogu kao prijatelju koji nas razume i pomaže. To je razgovor sa psihoterapeutom koji nije tu u ovoj ordinaciji, nego gore na nebesima. To je razgovor sa psihoterapeutom. Molitva ne spušta Boga k nama, već nas sa ove zemlje, problematične atmosfere, nas uzdiže u jednu blistavu, čistu, blagoslovenu atmosferu neba. Razgovor sa Bogom pomaže. Ali ne samo razgovor sa Bogom, nego razgovor i sa čovekom. I slušanje drugog čoveka. U knjizi o Jovu ima vapaj jedan, Jovi izgovori. Slušajte ovo, ili čitajmo ovo. Kaže, slušajte, on moli svoje prijatelje, slušajte dobro reči moje. To što vam govorim, slušajte me, molim vas dobro. I to će mi biti od vas uteha. Dovoljno je šta? Da me saslušate. I kad me saslušate dobro i sa pažnjom, to će mi biti uteha od vas. Pretrpite me dok ja govorim. To nije lako slušati drugog i ne upadati u reč, tako? A kad izgovorim ili kad završim svoju priču, možete mi se i podsmevati, ali me molim vas, imam potrebu da me saslušate. To je vapaj čoveka koji patni. I mi lekari i medicinsko osoblje moramo naučiti slušati. Saslušati pacijenta. Ne moramo mu ništa više drugo. Samo saslušati i reći da, nije ti lako. Ili pokazati izrazom lica da smo sa njim ušli u taj jedan, u tu jednu komunikaciju i da smo saosećali sa njim. Pravo slušanje i apsolutna koncentrisanost na drugu osobu uvek su manifestacije istinske ljubavi. Suština pravog slušanja je disciplina, sposobnost da čovek stavi sebe u zagradu i privremeno zaboravi sopstvene predrasude, razmišljanja i želje. To slušanje, pravo, apsolutno, služi da se što intenzivnije doživi i iskusi svet osobe koja nam priča u tom datom trenutku. Jedinstvo, šta je rezultat toga? Jedinstvo govornika i slušaoca se stvara, spajaju se. I uvećaće i nas same i postaćemo mudriji i plemenitiji. Samim tim što pravo slušanje podrazumeva privremeno potiskivanje sebe, ono omogućava privremeno, apsolutno prihvatanje druge osobe. Kada se ovo dogodi, slušalac i govornik koji je u patnji i nevolji osete prisnost i time, kako kaže pisac, ovaj psihijatar, ostvari se jedan predivan ples ljubavi između te dve osobe. Energija koju ovaj proces slušanja zahteva toliko je ogromna da je može omogućiti samo ljubav i snažna želja da se pomogne drugom čoveku. Pošto je slušanje aktivni izraz ljubavi,
Šta sad kaže ovo? Ono je najpotrebnije gde? U porodici, u braku. Uprkos tome, većina bračnih parova nikada se ne sasluša međusobno. Sposobnost pravog slušanja poboljšava se vežbanjem. I završna misao, saznanje da vas neko pažljivo sluša, samo po sebi ima uvek terapijsko dejstvo. Nastavljamo dalje o jednom medikamentu koji se ne može nekako, ne može da se nabavi, kao da se više ne proizvodi. Jedan medikament. Saosećanje leči bolje nego i jedan drugi lek. Ili aparat laserski, ne znam ni ja šta. Saosećanje je šta? Topla i jednostavna ljudska veza između onoga ko je u patnji i onoga ko želi da mu pomogne. Kako se manifestuje? Slušanjem, zagrljanjem, pogledom razumevanja. To sve ima moćno terapijsko dejstvo, ali se danas izgubilo, nestalo. A Solomon nam kaže lepo, u svako doba ljubi pravi prijatelj. Onaj koji ti je prijatelj, on će te u svako doba. I kad si u nevolji, i kad si u krizi, i kad si ostavljen, on će biti uz tebe. I onda dolazi do transformacije. Prijatelj postaje šta? Postaje ti brat. U svako doba ljubi prijatelj i brat postaje u toj nevolji i nakon te nevolje. Kako ojačati mozak? Kako da nam srce jače i bolje kuca i da imamo više energije i u mozgu i u ćelijama, a i da imamo više te neke duševne energije i snage. Oni koji imaju optimizam, veru i nadu. Oni koji se nadaju Bogu, koji se nadaju Gospodu, imaju veru u njega. Slušajte, dobijaju novu snagu. Kao da se dopinguju. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Mentalna, duševna, fizička energija obnavlja se i biva sve snažnija i sve blagotvornija i za tu osobu i za one s kojima ona dolazi u dodir. To je to. Ako Bog da, vidimo se za mesec dana, to je negde, znači 4. 5. Imaćemo opet neka predavanja, verovatno u mozgu i ja se nadam